Poštovani gledaoci, dobroveče i dobrodošli u novo izdanje emisije Štos za sos. Iskreno se nadam da ste nas pratili u ponedjeljak, da ste imali priliku da probate da napravite sami one mindine specialitete. Ukoliko niste, svakako imate dovoljno vremena do kraja sedmice, ali se nadam da ste spremni da naučite nešto i ove srijede, s obzirom na to da je Mido spremio nove štoseve. Mido, dobroveče. Dobroveče. Kako ste? Ma, Ina, odlično. Kad tebe vidim ovdje u kuhinji. Već smo se navikli da nešto budemo se tu kuha, zajedno. Tamo, dobre namirnice, dobro meso. Naravno. Sve bili dobro. Smo u Bingu, uzeli sve namirnice koje su nam bile potrebne po jako niskim cijenama. Tu uvijek moramo da naglasimo s obzirom na to da je važno da se kupuje domaće, a još kad imate po niskim cijenama, onda nema potrebe da se bira nešto drugo. Bravo, odlično. Meso je od mesnice Bajere, ali jeste, tako? Jeste, jeste. Pa dobro, ja ću sada reći šta ću ja danas sada da pravim. Malo sam uzeo faširanog mesa. Aha. Gledaj kako je to lijepo, vidiš. Uh-huh. Ovo je stvarno fantazija. Dobro. E, sad ću otvoriti jedan janjeći kotlet. Aha. Sam ja opet to, je fino aranžiran. Ma nema, to vidite kako su nam to fino mesari pripremili. Ja sam isto nešto malo uradio tu. Uh-huh. E, sad ćemo ga fino izdati kako uh-huh. Iz ovog obluća. Ovo će, ovo nam ne treba. I ovdje sam, ja već nešto malo radio, a sam ostavio za naše gledalce da oni vide kako sam ja skinuo uh-huh. ove kosti, jer je to veoma važno. Ovu ćemo srebrenu kožicu da skinjemo, dobro. Tako da nam ostane samo filij. I to tako izgleda, evo, ja ću ovako malo ovo da dignem, aha. onda ću ovo da okrenem. Et, i onda ćemo napraviti jednu krunicu, krunicu gdje će to ovako izgledati. Aha. Uzet ćemo ovu šnjuru, aha. pa ćemo to ovako fino malo učvrstiti da nam to ne pada. I onda ćemo uzeti fašino meso, aha. malo bukovače ovih gljiva, isprćemo tu i onda ćemo to malo fino napuniti. E, gledaj se. Ha? Super. Vidi, danas nismo sami, sa nama će svakako biti i naša draga gošća. Evo, zaredalo nam se nekako iz emisije u emisiju, sve su dame, ali meni to ne smeta, pretpostavljam i vama. Tamara, dobroveče. Dobroveče. Dobro, došla. Hvala. Ovo je naš Mido. Dobroveče. Kako ste? Odlično, hvala. Tamara je Mido, balerina Narodnog pozorišta u Sarajevu. Pa tako vidi da je neko se, ko, vidi, da. Se, vidi se kako tako to. Da je neko ko brine o ishrani, brine o zdravoj hrani, tako da ćemo čuti šta balerine moraju da jedu. Odlično, eto ga, Mido nešto i zna. Odlično. Mido, možete vi početi dok ja popričam sa Tamarom. Hvala. Evo, Tamara, nekako u našem neoficijalnom dijelu razgovora smo pričali upravo o tome koliko i balerine i baletani moraju da brinu o svojoj ishrani, koliko moraju da brinu o svom tijelu, jer naravno koliko vam zapravo energije treba na sceni u jednoj predstavi. Pa evo, šta ti nekako jedeš, na koji način održavaš i jačaš imunitet i koje su to namirnice koje unosiš, a da znaš da su važne za energiju? Uh-huh. Pa prije svega unosim, kako kažu svi, zdravu hranu, gledam da se što zdravije hranim. Pre svega je to meso, uh-huh. proteini su nam jako bitni zbog mišića, vitamini, suplementi, onako sve što čini neku, da kažem, zdravu ishranu. Ja onako pred predstavu najviše volim da pojedem neki dobar komad mesa koji će me zasititi, dati mi energiju da se slučajno u toku predstave ne ogladnim. To, da, to ne bi bilo dobro. Evo mesa. Odlično. Taman. Da. Pretpostavljam da ne smiješ jesti nekoliko sati prije predstave ili pak unesiješ neku voćku ili nešto što onako te drži snagu. Ja onako imam svoj neki režim. Pošto ujutru imamo zagrijevanje u 10 sati pred predstavu, svakako imamo nešto, neku probu onako koju još malo uradimo da bi čisto probudili svoj organizam. I onda imamo pauzu. Uh-huh. do uveče, gdje ja onako gledam da ručam negdje možda u jedan sat, obzirom da predstava počinje u 7:30, obično. Da. Tako da eto, pojedem neko meso, pojedem možda bananu i isto tako pred predstavu pojedem bananu ili više šta mi organizam traži, možda neku čokoladicu i to je dozvoljeno. Da. Tako da
pazim na ishranu, ali i ne toliko, zato što mi jako puno vežbamo i onda se to sve nekako kroz taj rad i kroz vežbu i potroši. Pa da. Dakle, nije uopšte kliše da vi nešto želite, nego morate. Pa, pre svega moramo stvarno da jedemo dobro, jer mišići trpe da ako se ne hranimo zdravo i ako ne jedemo dovoljno. No, da ste skloni povredama. Jeste, tako da je to onako stvarno bitan deo našeg života. Održava kalcij jako važan. Jeste jako. Pa evo, imamo sreću onda da im Idina kuhinja prepuna voća, povrća i zdravih namirnica. Evo, imamo meso koje će nam dati energiju. Vidim, yes. I krompir je tamo, medo. Jeste, medo. I krompir. Napravit ćemo ruzmarin, krompir fini. Aha. Malo sam ga morao da skuvam, pa ćemo ga staviti u pečnicu fino s ovom krunom. Ja mislim da će dama biti zadovoljna s ovim jelom. Sigurno. Nešto ćemo mi njoj zapakovati da ona ponese za ujutro. Oće, ima dosta oće. Kako se ti, Tamara, snalaziš u kuhinji? Evo, ja te ne persiram s obzirom na to da smo se dogovorili. Da. Pa, snalazim se dobro. S obzirom da sam počela, kada sam došla u Sarajevo, iz Novog Sada, da sam počela da živim sama, tako da onako nema više mame koja će to sve da pripremi, da ja samo sednem za sto. Tako da sam se stvarno onako potrudila da naučim što više toga da spremam. Nisu to neka komplikovana jela, to su više. S obzirom da mi nemamo puno vremena, onako ceo dan smo na probama, tako da kad uđem kući stvarno gledam da to bude zdravo, ali onako nešto na brzinu spremljeno. Da, kako si uspjela da odoliš bosanskoj kuhinji? Preselila se iz Novog Sada u Sarajevo i pretpostavljam da su te mamili pite i čevapi i razna bosanska jela. Pa, ne odolevam, što je najgore. Borim se sama sa sobom. Pa jeste, ali naravno uvek postoji moment kada mi se onako baš jedu ćevapi, odem na ćevape, obožavam sarmu, obožavam stvarno bosansku kuhinju. Vrlo je slična kao i kuhinja u Srbiji, tako da onako sve to sa jako puno mesa, sa jako puno voća i povrća pre svega, da. Tako da onako, mislim da sam navikla na sve to, tako da mi da. Ne smeta. Ne predstavljate problem, nemojte miriti. Vida, ja vas uvijek napominjem kada su u pitanju naši gosti, dakle ne zaboravite da imamo pomoć u našoj kuhinji. Evo, Tamara je već dugo godina u Sarajevu sama. Tamara, ovo je jedna ruža od brokolija. Pa šta ko biti ljubazna da nam ovo napraviš ti? Ja sam ostavio ovo za tebe fino. Može sam vidjeti. Samo nekako, evo da sam. Eto, hvala. Imam stvarno dobru pomoćnicu, na sve mislim. Verujem, da. Ja da nisam sad na ovo mislio, ja bi sve sada oborio. To sve srušili, ne bi naši gledatelji vidjeli kako se to radi. Ima jedan nož, samo ovdje vam hop. I dobijete ovo. Izvolite. Sad ću ja da pokušam. E, super, a ja dok vi to radite ću nam pripremiti kafu koja je svakako... Jedva čekam kafu. Brankova kafa je u pitanju. Pričali smo o Brankovoj kafi i u posljednjem, tačnije priješnjem izdanju naše emisije. Da. Dakle, ima nekoliko vrsta kafa, ali eto mi biramo ovu Nes Classic 3-1. Voliš ti kafu? Pa ne pijem kafu. Zašto? Ne, nisam stekla tu naviku i stvarno nemam onako... Ovo je specijalna kafa. Ovo je 3-1. A, 3-1, onda u redu. Znači, te biti ljepši, više fita ćeš imati, ono bolje ćeš... Kažu pred predstavu da je dobro popiti kafu, da ono onako da odličnu energiju i da nismo pospani, što je najbitnije. Upravo to, da. Bravo. I kafa koja dugo drži nas budnim, znak je da je dobra. Je, to sigurno. Evo ga, Mido, recka luk, je li tako? Malo... Mido, faširano meso će, pretpostavljam, na tu tavu sa maslinovim uljem. Bravo. Da vas preduhitrim. Tako je. Tamara, da li ti u svojoj kuhinji koristiš maslinovo ulje ili miješaš? Koristim isključivo maslinovo ulje. Moja mama nije imala naviku da kuva na maslinovom ulju. Međutim, eto kažem, kad sam se preselila sama, nekako sam istraživala da vidim šta to meni odgovara. Tako da sam eto počela da koristim i ostala sam na maslinovom. Da. I nekako je posebni neki šmek, možemo reći, svim jelima. Zaista da je nekako. Mido, evo ga, Tamara nam je ovo sve fino iseckala. Dajte vi njoj slobodno novi zadatak dok ja ovu kafu spremim. Tamarica, Tamara. Znaš ovu pjesmu? Tamara. To je toliko opjevano ime.
Baš dosta pjesama ima od Tamarama, raznoraznih. Da, da. A znaš, Tamara, kako si se navikla na život? Mađarska. Ne znam. Aha, ne znam. Mira priča. Nažalost. Mađaro. Tamara, je li ti bilo teško da se navikneš na život u Sarajevu? Iako su nekako Novi Sad i Sarajevo prilično slični gradovi. Jeste. Mentalitet ljudi je onako prilično, prilično slično, topli su ljudi i u Novom Sadu i u Sarajevu, ali eto možda jedini problem što mi je bilo onako malo teže da se naviknem na ta brda onako, kada moram negdje da idem. Kažite. Izvolite. Hvala. A već ima novi zadat. Da, da. Neka. ovo će nam biti brzo. Nema, idemo pravo. Gotovo. Uh-huh. A ja ću se vrati sada... Na janjetinu, jel? Na janjetinu, da pokažem kako se ovo očisti. To se uzme jedan oštar nož, i onda se to povuče sa oštrim nožem. Aha. Tako. Isto malo tu. Divno. Ovo se zareže. Ovo se ovdje zareže. I isto ovako. I dobijemo evo ovo. Ha? To je jednostavno, fino. I ide brže. Tako ćemo i s ove strane. Krenut ćemo tu. Vida, moram vam priznat da mi je jako drago da konačno u ovoj kuhinji imam konkretan zadatak. Evo, pravim kafu. Tamara, izvoli svoju. Obično budem tu nešto da pomognem. Ovako sad se zna, ja kafu moram napraviti. Konačno imam konkretan zadatak. Pa dobro, ti tu uvijek pomažeš meni. Ja ću vam izvoditi ovdje opet. Uvijek me tu nekad izvadiš fino, razumiješ li ovaj. Eto, Tamara, odlično, nikada nisam spremala janjetinu, sad sam ovaj vidjela kako su to sve evo ga, konačno, pa eto, da vidiš na koji način se može. Yes. Na koji način se može spremati janjetina. Koje ti je inače omiljeno meso? Je li imaš nešto? Pa, piletina, belo meso i puretina. Puretina, da. Tu smo onda ispe. Eto. Ali ja isto tako mislim da, evo recimo prvo je meni, nekako mi je draže piletina i puretina, jer ako dođem u situaciju da moram da spremam, onda mi je lakše to napraviti. A ovako, za teletinu, janjetinu i sva ostala mesa, nekako ipak moraš biti malo stručniji da bi to mesa na nešto ličilo i bilo nekog okusa. Jeste, to sigurno, da. A kada je u pitanju povrće, šta onako bez čega ne bi mogla zamisliti svoj obrok? Od povrća volim mrkvu, volim tikvice, volim... Super. Evo, imate mrkvice. Posluže. Mrkvice umjesto čipsa, to mi uvijek kažemo. Zdrave grickalice. Ima malo parmezana. Ovo je dobro za baviti. Ovo je fantastično. Uzmite, probajte. Hvala. Mida, vi ste stavili faširano meso, je li tako, na maslinovo ulje? Jeste. Pretpostavljam da će tu doći neki začini. Jeste. Sad ćemo staviti malo luka, ovog crveno sam, to sam pripremio. U Midinoj kuhinji uvijek ima puno začina, zato ga ja i pitam. Jeste, to je odlično. A ti svaki pote znaš. Naučila već moj Mida, znam. Od prilike šta ćete uraditi. Tačno. Pa mada ja se rekao, sa velikim majstorima nikad ne zna. Uvijek izvučete neki štos iz rukava. Jeste. Nisam htio obični uzeti luk već da nije svišna ova boja ovome. Razumiješ? Sad ćemo uzeti... Gljiva. Gljiva? Tako? Ne znam, jel čekajte potvrdu da vam kažemo da znamo šta je, ili nam samo pokazuje? Možda lisičar, kako se ne vara. I onda ovako, ajde. Hvala. Koja je to gljiva, Mido? To je bukovača. A bukovača, Jeste. Vidiš kako to ona fino reže. Mogla bi ti ovdje ostati kod nas. Ne moraš nikako tamo ništa nabaviti. A Mido, moram primijestiti, pogledajte kako pravilno drži prste kada reže.
gljive. Niste je pokazali? Vidi, to nisam vidio. Stvarno nisam ni pokazio. Odakle tu? Obožavam da gledam emisije u kuvanju. Da, tu pronalazim onako nekakvu inspiraciju kada mi dosadi već ono što ja spremam. Onda pogledam, tako da sam se stvarno trudila to da naučim. Malo sam vežbala, luk sam tekla kod kuće. Onda pogledajte, Mida ti daje nož sa kojim on samo radi. Znaš ovaj zašto? Ovaj nož tanji tu, je li tako? Da. Ovaj je debel. Uh-huh. I kada imate kontakt ovaj. Jeste, da. Razumijete? Da. I sakrijete ovako fino uh-huh. i onda režete, nećete se nikad posjeći. Jeste. A pošto sam ja malo ne znam, plašljivi strah me za vas, ja vam preporučujem ovaj nož. Hvala. Svakako da su oba noža u pitanju je, dakle, brend VMF. I evo dok su Tamara i Mido zaposleni, ja ću svakako da se zahvalim našim dragim pokroviteljima. Tu je svakako Emma Dair zajedno sa brendovima VMF i Villeroy & Boch. Tu nam je Bingo Kralj dobrih cena. Tu nam je Tisal, Vispak, mesnica Bajra, bez koje svakako da ne bismo mogli praviti sva ova ukusna jela. I tu je svakako Brank Kafa, koju evo i ovoga puta pijemo u našoj emisiji. I kao što je i Tamara rekla, zaista drži koncentraciju i nekako daje dodatnu energiju. Dakle, hvala vam što ste i ovoga puta uz emisiju Što za sos i Face televiziju. Šta mi je? Možete, naravno. Ja se pridružujem visotim čestitkama. Baš vam hvala, Mido. Je li ima neki poseban način na koji ti tamo raspremaš meso i neka druga jela? Je li ima neke začine koje uvijek miješaš u jela ili nekako to ipak bude onako kad ti se nešto jede pa dodaš? Pa, obično, eto, stvarno volim začine. Volim začinjenu hranu. Nisam to voljela ranije, aha, isto tako sad kad sam počela da isprobavam. Samo otkrila sam da mi isto tako kari jako prija i čili paprika, pogotovo u to meso koje spremim pred predstavu. To je isto jako dobro, onako malo ljutine makaze za energiju. Od VMF-a. Da, evo imamo i mi tu čili paprike spremne. Mislim, gdje mi je još malo ovoga, malo? Iskoristio. Evo ga, Mido. Tako. Ništa se ne sekirajte. Samo što opet ne znam gdje je početak. Vidite da nekad bolje da ne pomažem. Ja odmah pokvarim. Ne, ma jo, ne bi to ja rekao. Ne bi ja to rekao, moja Ina. A sad mi priznajte, jeste li to smislili sad u ovom trenutku ili ste ipak... Ovo. Da. Ovo moram nekako da pričvrstim. Da fiksiram. I onda stalno izmišljam kako ću to, znaš. I onda uvijek ti dođe neka ideja. Ideja neka da ja to napravim. Aha. Znaš, i to je sad došla ta ideja, ali ima... Sinula ideja, što bi se rekla. Ima specijalna tu iguma, uh-huh, jednađe se to nabije fino i čak imam ja tako, dobro, imam čak ove iglice ovdje, s ovim uh-huh iglicama mogu isto nešto da radim, da. Ali sad se odlučio za ovo. Dobro, to je svakako interesantnije. Rupa, jeste, makaze. Uh-huh. Da održite višak. Održim taj višak. I sad ćemo uzeti malo paradajz pirea. Uh-huh. Dok mi to dalje se priprema, pričali smo, evo opet prije samog početka naše emisije, pričali smo o Narodnom pozorištu, o dosta promjena, o mnogo mladih ljudi koji su stigli u Narodno pozorište i na neke od pozicija i zaista se vidi napredak i u marketingu i u posjećenosti. Tako da evo nekoliko tvojih kolega glumaca je bilo kod nas gosti i oni su rekli da je zaista potpuno drugačije sada nego što je to bilo nekih ranijih godina i nekako se vraća ta navika ljudima da dolaze i na predstave kako baletne, tako i sve ostale. Jeste, to mi je posebno drago stvarno što prije svega mladi ljudi dolaze u pozorište da posećuju naše predstave i što stvarno onako neočekivano posle predstave izađu raspoloženi sa puno dobrih i pozitivnih onako reakcija, što je nama posebno drago. Imamo puno predstava stvarno na repertoaru, što opet kažem, nama kao mladim igračima, glumcima ili pevačima je jako bitno.
Zato što tako usavršavamo sebe, tako gradimo svoju karijeru, tako napredujemo. I kada onako imamo stvarno pozitivne reakcije od publike, mi smo predobavljeni. Pa da, svakako. I baš rekla sam ti da sam pričala sa vašom direktoricom u jednom od intervjua za našu emisiju Uzbuđenje i pričala sam baš sa njom i ona je samo rekla da je potpuno drugi osjećaj kada sad izađete pred prepunu salu, a dešavalo se da u sale bude 10 ljudi i da se taj aplauz jedva i čuje. Yeah. I zaista je veliki napredak i zaista čestitam svima vama u Narodnom pozorištu da ste uspjeli da vratite publiku. Hvala vam puno, ja se nadam na dobrom putu, to može uvek više. Uvek možemo naravno više predstava da ponudimo i mi radimo na tome, to je prosto proces koji traje neko vreme, ali evo za prvih nekoliko meseci, ja mislim da smo napravili stvarno dobar dobar odaziv publike i to je nama najbolje. Da. Narodno pozorište u Sarajevu je zapravo jedino pozorište u Bosni i Hercegovini koje ima svoj baletni ansambl. Pa da li vi do sada možda da li gostujete u drugim pozorištima u Bosni i Hercegovini, ne znam, u Zenici, u Mostaru, u Tuzli? Da, gostujemo. Stvarno, to je onako nama posebno drago kada idemo na neko putovanje. Međutim, tu su naravno problemi tehničke prirode, zato što naše scenografije za određene predstave su napravljene baš za našu scenu u Narodnom pozorištu. Kada nemamo uslova u nekim manjim pozorištima da prosto svu tu scenografiju ponesemo, mi odaberemo neke predstave koje su onako možda manje koji imaju zahtjevne. Manje su zahtevne. Meni je žao zbog toga, zato što bih stvarno voljela da svi građani, svih gradova u Bosni i Hercegovini imaju priliku da pogledaju sve naše predstave. Pa eto, sada mi radimo na tome i ja se nadam da će to biti u narednom periodu. Evo ga, naš Mido je tu već dosta posla uradio dok smo mi malo pročeskale. Ovaj krompir koji je malo skuhan, a nije skroz, isekao nove kriške i to sa mladi krompir sa ovo ljusko. Dobro. Onaj ko će jest, može jest sa ljuskom, neće se otrovati. Može onaj obult, ko neće, može obult. Uzeo sam so. Morsku. Morsku. To sam poselio. Maslinovo ulje. Sad ćemo uzeti malo... Šeri paradajza. Malo šeri paradajza. To ćemo fino... tu staviti... I onda ću uzeti malo bazilikuma. Aha. I samo malo rustikalno. Kako mi idu to na dvije teritorije? Sad malo u tavu, sad malo u onu. Pa mislim, malo u tavu, malo u prošli tepsiju. Prošli put, za malo nisam upotrebao i ovu peć. Nisam i ovu mjesto. I ovo ćemo fino da izmiješamo. Ovo nisam posolio. Aha. Još i pobiberio. A ja, znate da volim malo slaniju hranu. Kakva je situacija kod tebe, Tamara? Volim slanu hranu. Slanu meni volim. Nikad nije dovoljno slano i zato uvijek mi kažem jeste li posoli, dodajte malo. A ja se bojim soli, ali ja slušam. Pa da, koliko ja slušam minu, ja moram to da uradim. Znaš. Ali ja sam rekla da je to nekako, sam udošla u nekom periodu, dakle evo kako sam starija, sve mi organizam više traži da je hrana i slanija i malo više začinjena, tako da ne znam. Da li je do mene ili to dolazi s godinama, što bi se reklo. Sad ćemo da stavimo tu. Super. Divno, Mido. Odlično izgledam. Kojim jelom se ti ponosiš? Šta onako najbolje spremiš? Evo kad ti dolazi prijatelj, recimo porodice iz Novog Sada. Ovako možete malo sada, ako ćete uzmite, pojete to. Probat ćemo mi to, Mido, ništa se vi ne sakirajte. Kojim se jelom ponosiš? Pa ne znam, volim da spremam sarme. Aha. To mi je onako posebno drago. Ali to je ono spremanje jela čitav dan, jel' tako? Jeste, da, to je ono što traje, što moram da odredim sebi slobodan dan, da ja to počnem polako, pa se to onda kuva jako dugo. I volim pohovane palačinke da spremam. To onako, isto mi treba malo više vremena. Sa sirom zato, ili sa nečim? Da, sa sirom i sa pečurkama. Aha. I svašta nešto onako, evo, što mi se jede u tom momentu. Pa vi ništa ne znate. Dobili smo gošću koja je rekao da ništa ne zna, a sve zna. Jel' pa ja. Kako se ja sad navavio na palačinka, joo.
Tamara, reci nam, koliko je teško se baviti poslom kojim se ti baviš? Pored onoga što znamo koliko treba zapravo energije, koliko treba ljubavi, ja sam nedavno čitala jedan članak i gledala fotografije jedne svjetske balerine kada je skinula svoje, kako se kažu, baletanke. Da, tako. I kada je pokazala kako zapravo izgledaju njene stopala, koliko tu ima i povreda, koliko ima ožiljaka, koliko ima svega, da zapravo to je samo mi u publici koji sjedimo i gledamo, to je sve perfektno, a zapravo niko od nas ne zna koliko je teško vama pa igrati i pokazivati sve, iznositi onako kroz svoje pokreće. Pa jeste, da, to je... Težak je ovo posao. Ne mogu da kažem, samo što mi počinjemo baletom da se bavimo sa 5 ili možda 7 godina. Tako da to je neki period gde mi učimo, gde svoje telo i svoje mišiće onako izvežbavamo da budu, budu za balet. Tako da to nama postane navika. Vi dete sa tako malo godina, kada vežba i kada počne profesionalno da se bavi baletom, to sve postane navika, jer naše telo dok raste se namesti svi se mišići, formiraju tako da se bavimo baletom. Tako da, ja mogu da kažem da stvarno dešava se da onako neka predstava nam bude teža, neka predstava bude lakša, budemo iscrpljeni i to sve, ali naravno ta težina u stvari jeste zato što mora da izgleda jako lagano i publika to doživljava kao da je to jako lagano, međutim samo mi znamo šta sve, kakve bolove osjećamo. Naravno tu se dogodi možda i neka povreda sa kojom isto tako moramo da radimo, međutim to je sve onako sastavni deo posla i kada to volite, ništa nije teško. Da. Šta misliš da ja mogu malo? Mogli biste, što da ne? Vi ste mi da više za nekog trbušnog leta. Bravo. Da se ja naprste popne, a? Da, i upravo to što si rekla, nekako obično i djevojčice kreću da se bave baletom sa 5 godina, otprilike nekih 5 godina, i to je nekako zaista divan period kada se djeca uče kako pravilno i hodati i držati svoje tijelo, što je svakako iz zdravstvenih nekako razloga jako bitno s obzirom na položaj kičeve i svega ostalog, tako da, i to je jako važno. Jeste, vi uvijek imate se, ja te sad gledam kako stojiš, uvijek si u tom nekom stavu pravilnom. Pa da, pa to je sve same te naše vežbe koje vežbamo svaki dan, koje su obavezne da se vežbaju svaki dan, čine nas da tako držimo svoje telo pravilno, da bi pokret izgledao što lepše, tako da je to već profesionalno onako navika. Deformacija. Yes. A kada evo završiš sa nekom predstavom koju se evo sad, hvala Bogu, sve uspješne s obzirom na to da ima i publike, imate kome pokazati taj svoj trud, što je najvažnije, šta je nekako tebi kad uđeš kući, kad se istuširaš, šta obično radiš, šta te nekako odmori? Pa ne znam, nekako možda ne znam, legnem u krevet da spavam. A ja to sam baš htjela da pitam. Recimo, ja imam problem kada ja imam recimo dugo snimanje ili kad imam neku emisiju koja ide u večernjem terminu, kad dođem kući ne mogu da spavam. Znači, onaj osjećaj, onaj umor koji ti ne da da zaspiš koliko god da se trudiš, oči ti se sklapaju, ali tijelo ne da. Da, pa jeste, zavisi kako koja predstava, zavisi kakva je emocija u tokom predstave, ako je to nekad neko komična. Nekad ne može od adrenalina. Jeste, nekad ne može od adrenalina. Kada je to komična predstava, onda onako smo, sam jako se pozitivno i dobro osjećam. Kada je to neka malo teža predstava, neka tragedija kada je u pitanju, onda se onako baš emotivno ispraznim jako, tako da mi onda treba baš taj san da se odmorim i da naravno svoje mišiće odmorim, jer mi ponovo sutra vežbamo, sve iz početka ide. Svaki dan vežbate. Jeste, svaki dan. Nema slobodnih dana. Da, imamo slobodan dan, to obično bude subota, nedelja, nekad samo nedelja. Jedan dan u sedmici treba da bude slobodan da bi se mišići odmorili i da bi mogli ponovo da nastavimo. To nam je najavilo vaša direktorica, baš sam htjela da te pitam upravo za tu predstavu. Jeste, predstava Pepeljuga je onako jedan komičan, klasičan balet u dva čina. Predstava koju mi kao ansambl obožavamo da igramo. Svi smo uključeni, svi imamo jako puno posla u toj predstavi, ali baš zato što je komedija, odlično se osjećamo kad igramo. Naravno, uz pratnju Sarajevske filharmonije,
što je, jel, nama posebno drago kada su oni na sceni, kada je to muzika, živi orkestar, onda se i mi bolje osjećamo, jer to je naravno... Dakle, pravi spektakl. Pravi spektakl. Da, evo vidjet ćemo šta nam se dešava sa našim Midom. Mido, vidim... E, odlično. Nešto se krčka opet. Ja sam uzeo novu tavu jednu, uzeo sam divlje šparuge. Dobro. Divlje šparuge izgledaju ovako. Sad je sezona šparuga, imaju bijele, imaju crne, imaju divlje i tako dalje i tako dalje. I vrijeme je krajem marta, početkom aprila do 16. juna šparuge da se beru. Posle 16. juna nema više ništa. Ima u konzervama, ali ja to, eto, da. Mene bolje je friško nego... Nego nešto što je, da. Bravo. Uzet ću nož. Osjeću ovo. E sada od ovoga mora se fina napravi supa krem. E, odavno nismo pravili supu. Bravo, idući ponedjeljak. Dogovoreno. To neću da bacim, to ću ostaviti ovdje na tanjur. Zagrio sam tavu. Sad ću šparuge staviti u tavu. Malo ću ih okrenuti ovako. A ja ću se malo izmaći. Ne može. Šparuge trebaju biti za par sekundi, odnosno jedna minuta, one su gotove, pošto su ove veoma tanke. Uh-huh. Veoma tanke, gledaj, ovo je gotovo, vidiš, to se može one ovako i žive čak jesti. Znači. A šparuga je najzdravije povrće što postoji na ovoj kugli. Najzdravije povrće. Ja sam imao jednog gosta, moram reći, čovjek imao 95 godina, vozi auto brže hodo nego ja. Samo jeo šparuge, kad je sezona. I to priznam, i to je to tako. Eto. Da. Ali mi ćemo, ja sam već naručio šparuge koji će nam doći bijeli, pa ćemo praviti šparuge. Onda ću ja biti brza do 90. Jest. Imate li nešto protiv stresa? Ovo je nam je gotovo već. Ovo ću malo super. Da posolim. Posolite. A šta nam je sa ovim papričicama? Ovdje može li to Tamara našto? To ću, razumiješ, kad metnem odnosno stavim šta? Limuna. Aha. Limuna. I onda ću limun staviti tu. Vidim da ću radi zbog arome, ostavljam. I sad ću dvije vrste čilija. Aha. Pošto je rekla dama malo pre da voli čili, razumije. Ja sam to iskoristio. Mi jesmo li pri kraju kada je u pitanju serviranje, s obzirom na to da se polako bližimo kraju naše emisije, pa da pokažemo našim gledateljima kako ćete to servirati i na kraju da Tamara proba, da imamo dovoljno vremena. Može. E, super, onda idemo. Sad ćemo vidjeti kako će to naš Mido servirati. A svakako da ćeš imati priliku i da probaš ovo Midino jelo, pa da eto možda pričaš svojim kolegama šta je to Mida spremio, pa da na nekoj večeri napraviš možda upravo pokušam. Ovo jelo. Da. ja ću nam Mida zatvoriti ovo peć. Hvala ti. Bravo. Sada ima jedan. Ovo ćemo isto ugasti. Ovo ćemo... Ovo već ovako sad super izgleda. Da. A čuješ, izgleda to tako se normalno i servira. Aha. Ali ću ja pokušati. Pa je onda šteta da kvarimo? Pa, ne znam, odluči sama. Pa, iskreno ne znam kako bismo nemojte da vam se ja miješam, vi to recite. Ja ovako na tebi, pa onda vi to prebacite. Ako mislite da se neće nešto pokvariti, vi prebacite. Neće. Dobro. Malo putera. Jel nam treba mala pauzica ili ćemo uspjeti? Pa i ne treba. Onda super. Ne treba. Dobro. Ovo sad ovako je već prilično ukusno. Mm-hmm. To je, malo dodajete sira? Malo sira, jeste. Dobro. Super. Super. Čisto sam ostavio na paletu. Evo to je Mido. A ne mira se više ovdje snaći.
Malo ste me zbunili. Mi vas. Što mi idemo? Šalim se. Kako to divno. Šalim se i da. Divno izgleda. Jel da? Jedan? Ja sve što nisam voljela inače, da jedem sam zavoljela u zmijed. Tako da, i miješanje kisele i slatke hrane i slanog i slatkog u kombinaciji, zaista sve sam nekako zavoljela i sad mi uopšte nije problem. A inače sam bila ta koja nije voljela da nekako eksperimentiše sa hranom. Ipak ono što je provjereno da ja jedem, ja ću jest. Jel da? Da, to sigurno. Kada neko drugi prvo spremi, onda to. Da. Možda bi moglo to. Da vidimo onda možda kako bi to bilo. Ma to je... U aranžiranju nikad nema greške, a ono što je najvažnije, mi dok od vas je i ukusno i lijepo aranžirano. To mi je drago čuti. To mi je stvarno drago čuti. Ma ja, to ti je to... Kad imam dobru suradnicu, da razumiješ. Mnogo sam ja naučio od nje, znaš. Da. Boga mi još. E, sada... Kako se nešto pokvari, kako se puno priča. Jeste to naučili? Ne. Sve je pozitivno i to. Šalim se, hvala vam, Ido. I ja od vas svakako. Sad ćemo uzeti naše finije. Aj, naši gosti, nadam se, ponešto. Brokoli. Evo, da si ti uspjela nešto zapamtiti. Da, sigurno. Brokoli. Malo tikvice. Dobro. Tako. Ovo mi je ovdje nešto... Krčka se, mi osjetimo. A čujemo. I? Još malo brokolice, jel? To je to. Super. I još to. Dodajte onda to povrće koje ste... Sada idu u finali. Aha. Idu u finali. Odlično. Ko bi rekao ovako kad pogledamo u tanjir da je ovo janjetina? Pa da. Ovo je janjetina. Na tvoj i na moj način. Yes. Je li to kruna zato što sam ja neka kraljica, Mido? Tako je. Hvala vam lijepo. Konačno da mi neko kaže. Uvijek. Imaš finu modu, fino se nosiš, fino. Hvala fino mi. Moderiraš. Hvala fino, mi. Meni pomažeš. Ja ne Nemojte znam, me puno hvaliti, pokvarit ću se. Znate kako to ide. Neće. Evo tu, tako. E, bravo, Mido. Vi recite kad možemo reći da je, kako ono vi kažete? Jelo, šta? Se fini. E, tako, ne mogu da zapamtim. Se fini. E, sada. Nije još se fini, jel? Dodajemo maslinovo. Malo maslinovo i malo soli do fleje. Bravo, Mido. Ja bih rekao... Mido, još jedno. Ja bih rekao da je se fini. Hvala vam, Mido, puno. Hvala i tebi. Hvala, Tamara, i tebi što si bila danas vaša gošća. Ovo su pokloni za tebe od naših sponzora. U pitanju je Vajra i svakako Avon. Koristit će ti jedno i drugo. Tu ima puno mesa za onako pred predstave i svakako za njegu. Tebe, tvog tijela, lica i svega ostalo. Hvala Mido i vama. Hvala. Hvala lijepo, bila se odlična. Vidimo se mi u ponedjeljak. Ništa se ne sekirajte, nećete se mene riješiti. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili u još jednom izdanju emisije Što si za sos. To svakako učinite i u ponedjeljak u terminu od 18 sati i 10 minuta, kada će se nama u našoj kuhinji biti već novi gosti i novi recepti našeg Mide. Doviđenja. Ćao, doviđenja.